intro. Tururu. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Rozikasta. Ako ste ovdje prvi put, moje ime je Milica, neki me znaju kao Milica V, ali to se isto čita kao Milica. Ja sam samo Milica, to nekad se okrene to poslednje A, ali uvek sam to ja. Danas imamo jednu improvizovanu epizodu, već vidite po naslovu o čemu je reč. Odlučila sam da snimam sa mikrofonom od svoje nove kamere, da isprobam to danas i mi pišite u komentarima šta mislite u odnosu na prošle epizode. I obvezno kliknite subscribe prije nego što počnemo. Ja sam se potrudila da ovo bude very cozy i zato sam, kao što rekao, u donjem delu pidžame. Ako gledam u telefon sve vreme, to je zato što tu imam beleške toga što želim da kažem, da ne bi slučajno izgubila svoj tok misli. Inače, ovo je moj tok misli u bukvalno 2 minuta. Čisto da znate kako je meni. Ali sada ćemo proći kroz sve to, prokomentarisati i daću vam moje mišljenje i provešću vas, kao što znate da volim da uradim, kroz to kako je to izgledalo iz mog ugla. Jer mislim da nekada svi samo treba da malo bolje sagledamo situacije iz tuđeg ugla i često objašnjavamo naš ugao kao da je realnost i nismo svesni razlike između našeg ugla i realnosti, ali neću da dužim o tome, nego ćemo da pređemo na nastupe sa Eurovizije. Ja prvo moram da prokomentarišem, kada je bilo polufinale, ja sam planirala da vam snimam live, ali sam bila bolesna, što je very smart. Ali ako išta, snimala sam vam vlog, tako da ako niste gledali taj vlog, možete pogledati posle ovog videa. Linkovat ću ga negde ovdje. Ja sam iskreno bila oduševljena većinom nastupa. Neki nastupi su me razočarali u polufinalu, neki su me jako iznenadili. Najveće iznenađenje, definitivno, za mene je bio Filari. Ljudi. Jaw dropped. Bukvalno. Ja znam da sam ja isprozivala njegovu pesmu kada sam, nisam isprozivala, samo sam dala svoje mišljenje. Stvarno, jako se trudim da budem objektivna i kao uopšte mišljenje koje imamo nekim stvarima vezanim za stvari koje neka osoba uradi, uopšte ne povezujem s tom osobom i znam da to nekim ljudima nekad će da deluje hipokritično. Bukvalno pričala sam, ja mislim, u klipu za vlog o tome, ali kao, znači, ako uradiš nešto dobro, ja ću te podržati, ako uradiš nešto glupo, ja ću ti reći da je to glupo. Ne kao, ne podržavam uvek, znači, ne podržavam po svaku cijenu, ništa na ovom svijetu. Ali zato stvarno mogu da kažem da Filari je pokidao, bukvalno nastup, scenografija, koreografija, sve zajedno mi je bilo top. Da je pesma bila malo bolja, mislim da bi imam jako veliku šansu da budem među favoritima. Mislim, generalno je bio, ako stvarno je napravio boom i mislim da će ovo stvarno nam znači u karijeri, tako da bukvalno svaka čast. Prvi nastup tam mi je bio onako, ali ja ću se fokusirati na nastup u finalu, zato što ja volim da se držim onoga što ja pričam, a ja vrlo često vam da kažem, ako nemaš ništa lepo da kažeš, nemoj ništa da kažeš. Tako da ću preskočiti taj nastup. Videla sam i njene komentare i bila mi je preslatka i slatko mi je što se stvarno potrudila. Polufinale sam onako generalno skimovala, samo kada sam gledala, nisam baš mogla da gledam sve vreme, nešto mi se nije toliko gledalo. U tom trenutku, znate da ja radim 500 stvari, onda su mi misli na 500 strana, ali ja moram da pomenem samo Maju Nikolić, koja je meni iskreno bila preslatka. Kao, ono je jako teško raditi što ona uradila, još sa polomljenom nogom. Još sam vidjela nešto na Twitteru, to je na X-u, da ju je žiri izbacio. Zapravo to mi je bilo toliko sad, ali kao Majo, imaš moju podršku, I love you, I support you. Ja sam uvek ta osoba koja će da podrži the underdog i ona je bila the underdog u ovoj priči, tako da full support za Maju Nikolić. To je to, ljudi koji nisu prošli, ja mislim, previše je bilo pesama, kao što rekao, ove godine i ja ne mogu sve da zapamtim, ja imam jednu glavu, ja se izvinjavam, ali što se tiče finala, tam, ja moram da prokomentarišem koliko je taj nastup bio bolji od polufinala. Meni je Vilica pala, toliko je dobro igrala, toliko je bila energična, toliko su mi silili kostimi, toliko je lepo izgledala, toliko su svi izgledali lepo, fantastično, bukvalno
baš lep nastup za gledati i stvarno želim da čestitam apsolutno Tamari. Mimi Mercedes, iskreno, nastup mi je bio malo onako. Dosta je bilo bolje u finalu nego u polufinalu. Ja sam iskreno mislila da ima mnogo veću šansu da prođe. Nije bila baš, ne mogu sadim koja je bila po redu, ali očekivala sam da ima viši plasman, svakako. Iskreno, na jednom trenutku sam čak i mislila da će ona pobediti. I kao bila sam okej s tim. Mislim da sam uglavnom okej s tim da bilo ko pobedi. Ja stvarno ne pravim ono... Mislim da imamo dosta okej i fair sistem, jer znam da u nekim zemljama publika uopšte nema glas. Tako da mi je jako drago da kod nas nije tako i mislim da je to jako bitno. A s druge strane, nekako, mislim da je konkretne stvari koje bih promenila. Onaj video bim iza nje, bilo je crveno i zeleno što god, to mi se uopšte nije svidalo, iskreno nekako bilo je mnogo jednostavno, izdalo je kao da rađeno u Paintu, to mislim da može mnogo bolje da se uradi. Kostimi su mi bili dosta dobri, jako mi sviđa Michael Jordan vibe, jako kao dobar mi je taj njen fazon, okej mi je što je bilo u patikama, videla sam da su neki ljudi na X-u, naravno, znači bukvalno Sumatran mi je rekao malo pre, ali ja moram da obrišem tu aplikaciju. Znači, ja kad uđem tamo ja se šokiram. I jedna i druga strana su toliko ekstremne mišljenja, ja samo budem in šok. To je vjerojatno gore nego da čitam novine. A bukvalno nemam TV i ne čitam novine. I onda radim to sebi, ali bože moj. Htjela sam da budem aktivna. Tako da supportujte me subscribe-om i lajkom na ovaj video. I naravno obavezno mi recite u komentarima šta im mislite ako slušate na Spotify-u, isto imate tu opciju da ostavite komentar. Stvarno me zanima vaše mišljenje o svemu. I na cijeloj situaciji i o svemu što se desilo u polufinalu, samo što se desilo u finalu. Natežem ovu flašu, pola metra. On mi je kupio brat, mnogo je slatka, piše Love of Life. Jedno od možda najvećih, kako ne najveće iznenađenje mi je bila Lenci. Lenci mi je bila toliko fantastična. Znači, ja sam se bukvalno nekako, tako mi je dala Eurovizija vibe, bukvalno nastup je bio toliko dobar da ne mogu da zamislim kako bi ga poboljšali za pravi nastup. Ali, bukvalno, kad sam čula da devojka ima 17 godina, koliko je divno pevala, divno izgledala, sve je bilo divno urađeno, jako je bilo lepo i simbolično, baš mi se to dopalo i delovala mi onako, slatka mi je nekako, bukvalno, mislim da će ona biti za nekoliko godina a big thing, samo mora da nastavi da radi. Lenci, ako slučajno budeš gledala ovaj video, mislim da mi je komentarisala bilo prošli, Lenci, samo guraj, samo radi, bukvalno predobro ti ide, prelepa si, toliko si harizmatična, toliko ti pristaje da budeš na sceni, keep doing that, keep doing your thing. Još jedan od odličnih nastupa, znate da je bio moj favorit, tako da ovo je subjektivno, ali iskaz. Meni su toliko svidjelo, tako mi je dobra pesma, jako mi je dobar vibe, cijeli mi su mi pokidali one ovčice, baš su mi bili kompletni. Imali su komunikaciju s kamerom, svidjela mi se koreografija na sceni, kako se kretala kamera, svidjelo mi se svetlo, svidjelo mi se kako su izgledale te boje. Izgledalo mi je bolje nego u nekim drugim nastupima. Mislim da će proći bolje, iskreno bilo bi jako srećno da su oni otišli, ali svako mislim da je ovo velika stvar za njih i mislim da treba da sada gruvaju jače nego ikada i da iskoriste sada ovaj hype koji imaju od Eurovizije da naprave neki boom, jer mislim da su top i mislim da više da treba da čuje njihovu muziku. Treba nam malo više rock'n'rolla, kad smo već kod rock'n'rolla, Cruise Roadie. Jako su mi bili slatki, jako su harizmatični, momci isto bili na sceni. Znam da koristim iste prideve za sve, ali ja bivam iskrena. Bili su mi top, samo one ogrtače bacite, molim vas. Znači, ja ne znam ko mi je ono dao, da li je bio stilista, ko je bio u pitanju, molim vas, bacite to. Ali top su mi bili. Baš mi je lepo kad vidim da je neko kao mlađi otišao, zato što deluje mi to sve nekako naporno. Nekad i kad im s onim novinarima, gledala sam, izašao mi neki intervju tamo i samo sam vidjela da ima ovakvih mikrofona 4 nakačena na hanjenu i samo razmišljam, bože, ja ne bih mogla. Kao, my social anxiety could never. Mislim, ja se trudim da uvek probim svoju comfort zonu, ali ja sam bukvalno, jako stvarno ne delujem tako, nikad nisam delovala tako. Naročito ko me pratio na TikToku, ko zna koliko sam ja bila luda i sve to kad sam bila u srednjoj školi. Bože Milice, ali dobro. Bože Milice. Pre toga, bukvalno malo pre toga, ja sam bila osoba koja ono, dam drugarici telefon da se javi. Mislim, sad dajem telefon dečku da se javi, ali to je zato što sam a princess. Samo sam princess. Ali drugarica mi dala telefon da se jave.
Bila sam ona osoba koja ne može nigde da ode, se mi je glupo i onda samo probijem tu comfort zonu, verovali ili ne. I to mi deluje baš teško, tako da svaka čast svim izvođačima što su to podneli, plus verujem da su probe dosta zahtevne. Nisam ispratila kako to izgleda behind the scenes toliko, nisam mogla detaljno da pratim kao što sam vam rekla, ali verujem da je veoma naporno i stvarno svima čestitam. Još jedno iznenađenje i još jedno izvinjenje. Moram da kažem, izvinite Ohio. Ja sam u ovom videu, kada sam reagovala na pesme, govorila sam ime Ohio. Jako mi je žao. I meant no disrespect. I promise. I'm sincerely sorry. Jako im je bila dobra pesma, nastup mi je bio fantastičan, meni su oni pokidali. Ja bi onu pesmu slušala, sve stoji što sam rekla. I baš mi je nekako, dogurali su dosta daleko, to mi je baš bilo cool. Vukela mi je bila isto cool, ja sam isto bučerovala ime, bukvalno sam govorila katastrofa. Vukela, you rocked girl. Videla sam da studirala na Berkeley, onda kao, sad osjećam slobodno da ja pričam na engleskom, iako se trudim da izbegavam to. Znači, ja ne volim korišćenje engleskih termina. I ako ima neko ko gleda ovo i nervira ga to, znam i ja sam ta osoba, ja bi bukvalno sedala isto ovde pored i bilo bi u fazonu kaži se kako god, ali razumite da radim na engleskom i samo pola mozga mi je na engleskom. Tako mi je ceo život. Ne znam. Vukela mi je bila cool, jako, bila mi je fantastična. Jako mi je svidela scenografija. Mislim da je scenografija bila možda najbolja. Bio mi je i princ dobar, ali njena scenografija mi je bila baš dobra. To mi se dosta dopalo. Bili su jako dobri plesači. Ima nekih momenta koji bi promenila, one šiške mi se iskreno ne sviđaju, lepše je stoji ona kosa koja imala na slici. Bar se meni čini, ali za nekog mladog izvođača, ne znam koliko ima godina, top, stvarno top. Harem Girls isto dosta bio dobar nastup. Vokalno, ova devojka koja stoji pozadi, ova sićušna, preslatka devojka Nastasija, uvijek, meni je bolje da kažem da se ne sjećam nekome imena nego da kažem poluispravno. Nadam se Nastasija, ona mi je bila toliko fantastična, že devojka toliko dobro peva. Nisu mi bili, možda mi bili u top, ne znam koliko, nisam napravila top listu. Jedino kad sam gledala, kao što sam rekla, premotavala sam nastupe, kad sam gledala finale, ja pobedničku pesmu Prince Mila, bukvalno, I gotta admit, nisam slušala. Iskreno, samo sam, pogledala sam moje favorite i to mi je bilo bitno i bila sam u zonu ako pobedi neko drugi, pogledat ću to posle. Mislila sam da će da pobedi, iskreno, Mimi, Harem Girls ili Tam. To su mi bili onako Vukela isto. Neko njih sam mislila da će da pobedi. Jer mi je delovalo da je Vukela baš sa evropskom publikom, da će to dobro da linkuju, da će ljudi tu da primete, ali mislim dosta dobro prošla s glasanjem publike, tako da svakako. Baš sam se iznenadila kad sam da je Prince pobedio i bila sam u zonu what, kao da li je moguće, bila sam u zonu, okej, cool. Poslušala sam ponovo pesmu, videla sam da je bio mnogo bolji u finalu nego polufinalu. Mnogo mi je dobar nastup, mislim da je jako lepo, jako jednostavno izvedeno i napravljeno od onoga što se vrti sa onom devojkom do njegovog pevanja, onog meseca, one ruže koje se raspada, onog vizuala. Ako to unaprede za Euroviziju će se bude bomba. Pesma je komponovana prelepo, aranžman mi se najviše sviđa od svega. Onaj deo kada peva falset, ja mislim da je, ne znam, bukvalno naježim se, toliko je prelepo i nekako mi je baš efektno kada neki napucani muškarac to peva. Pritom je stvarno, izgleda kao da ima Hollywood 5 filter non stop, to mi je insane. I poslušala sam opet pesmu, bila sam u fazonu, sutradan pričala sam sa mamom i bila sam u fazonu, jesi možda pratila, ona je bila u fazonu, ne, videla sam sad da je pobedio onaj neki princ, nisam čula pesmu i ja joj pustim pesmu dok smo se vozila u kolima. I ona kaže kao, cool, super, sviđaju se, meni što još više svidi pesma, ostane mi u glavi, i ona kući, Mila, ti si platila što volim te ja. I top mi je, znači, dopada mi se. I onda ulazim na X. Zato što ja nekada da samo imam momente, ja imam, kao, izražavam svoje agresivne mišljenje na Twitteru i to je prosto tako, ljudi morate da se naviknete, ja ne znam šta da kažem, ali ja imam te momente. Videla sam da su ljudi toliko linčovali Princa, prvo zbog toga što se kao nije pozdravio s ovim devojkama. Prva stvar, znači ja bukvalno, ja verovatno isto bi mi se desilo. Ja znam, ja kad sam bila
u relativno sličnoj situaciji i nisam pobedila, ja nisam videla prst pred okom. Da sam pobedila, srušila bi se. Ne bi videla ni sebe, ne bi videla ništa, svetlost ne bi videla. Tako da, ne znam, nije mi baš jasno čemu potreba da se kače ljudi na sve, ali kao što smo rekli, to je Twitter i tamo ne treba ići, bukvalno to je rupu koju ne treba zalaziti i mislim da je to jedna od retkih stvari gde se velika većina ljudi slaže. I onda ceo TikTok trend prozivanja, to koji je skočio, onda ulazim na TikTok, bukvalno ja uđem da objavim samo video i počet ću da uploadujem video sa računara da ne bi gledala jer I'm just a fragile girl, guys, i ja se iznerviram. Znači, ne možeš da se kačiš na sve o čemu neko priča samo da bi dobio pregled i to pritom da budeš kao šta je pobedio, šta je još prozivanja, ružne reči, zašto, čemu, znači ako nemamo poštovanje, nemamo ništa, baš zato što predaleko, ako nemamo civilizovan kontakt vi i ja, znači meni možda se ne sviđa vaše mišljenje, vama možda se ne sviđa moje mišljenje, možemo da pričamo o tome, možemo da se pljujemo, ali to treba da ostane respectful i ne treba da bude lično, jer kao mislim, ja razumem, mnogi ljudi su ljudi što njihov kandidat nije pobedio, tako je bilo prošle godine isto, znači ja sam mogla bila u tom fazonu za Breskvicu i onda kad su krenuli protesti, bila sam u fazonu, ljudi vi niste normalni, njoj je bolje što nije pobedila, sad ima nastupe top i ona radi ono što ona hoće, Teodora koja je realno više za Euroviziju, otišla na Euroviziju, top, bukvalno top. I onda mi nije jasno kao zašto ljudi moraju da imaju taj moment hejtovanja, ali I guess it is what it is. Pola 10 uveče, već postajem malo pospana. Ali nekako sve epizode Rozika su ovako pospane. Bukvalno je, trebala sam da ga nazovem umoran cast. Pišite svi ha u komentarima. Mislim mora da postoji to neko poštovanje u poslu. Ja sam bukvalno rage-ovala u jednom trenutku zbog kao svaki video koji mi izašao mimo Mercedes je bilo ono koje proziva Maju Nikolić. I meni je to isto malo cringe, iskreno. Jer kao bar, moramo, ne znam, bar iskuliraš, ne znam, starija je, kogod daje, bukvalno. Samo moramo da imamo neki respekt međusobni. Jer ako nemamo, onda postaje društvene mreže postaju zadruga. I bukvalno postajemo protiv čega se borimo. Tako da ljudi uozbiljite se. Svi influenceri, javne medijske ličnosti. Ovo je poziv na vas. Uozbiljite se. Ja sam iskreno naučila od mog tate, zato što je on bukvalno čovek koji može da vam objasni da niste u pravu i da nemate pojma na najfiniji mogući način, bez jedne ružne reči, bez povišenog tona, saslušat će vas sve, jako će to polako, staloženo, mirno reći i mislim da svi treba tako da radimo. Ja nisam savršen primjer toga, definitivno, ko me zna da to nije tako, ali se trudim i mislim da svi treba da se trudimo i da svi treba da damo maksimum od sebe. Jer ako pođemo od sebe i popravimo sebe, onda ćemo tako moći da popravimo svijet. Ovo je moj video prijava za mis. Thumbnail, slikanje thumbnaila u sred podcasta. A morala sam malo da rage-ujem na X-u i to je prosto tako, ali morala sam da ostanem in sync jer sam htjela da iskomuniciram sa svima. Znam da je dosta vas došlo sa videa, odnosno sa epizoda Rozikasta u kojoj sam pričala o pesmama, tako da sam htjela da vam dam ono što sam vam obećala i da vam dam svoju reakciju i svoje mišljenje. Zaključak svega ovoga je da mislim da nije u redu što ga svi napadaju ovako, mislim da je okej da svako poštuje svog kandidata i druge kandidate. Mislim da nema potrebe za ružnim rečima. Moje lično mišljenje o pesmi, predobro komponovana, top mi je. Nije bila moj lični favorit u samom početku, ali nakon nekog vremena, odnosno nakon drugog slušanja i malo posvećenog čitanja teksta, obraćanja pažnju na detalje, kostime, scenografiju, zajedno sa onim videobimom koji je bio pozadi, jako mi se dopada, tako da 10 od 10. Što se tiče ljudi koji komentarišu sve te ružne stvari, imam da vam poručim, volite svoje i poštujte tuđe. Moja prijava za mis ponovo. Pišite da li sam dobila, da li sam pobedila. Osim Rozika sam odlučila da snimim i vlogove, tako da očekujte dosta još toga na kanalu. Kao što sam rekla, izbacila sam pre
dana vlog, a možete da očekujete još jedan sledeće verovatno nedelje, negde sredinom, i u nekom trenutku ću vam izbaciti ili serijal vlogova ili jedan veliki vlog pravljenja sledećeg muzičkog projekta. Pišite mi obavezno u komentarima da li želite da to bude serijal koji je kao u delovima ili želite da bude jedan veliki video i da li generalno više volite duže ili kraće videe. Probala sam i jedno i drugo. Deluje mi da ljudi malo više vole na mom kanalu kraće videe, ali pišite svakako. Ja baš volim dužu formu i volim da vidi budu baš chill. A, moja pidžamica, vidjeli ste da sam u pidžami exposed. Više volim malo chill ove dugačke videe gde pijem vodu i gledam telefon i polu sam uspavana, ali vi mi recite šta vi više volite. Ne znam, volim ovako da dijelimo misli i da, ne znam, da bude chillaksić. Ovo epizod je generalno malo improvizovano, kao što sam rekla, imala sam u planu da snimam nešto potpuno drugo, ali zbog svega što se desila, ja sam bukvalno bila toliko involved za Euroviziju iz nekog razloga, ne znam ni ja, odnosno za PZE. Vidjet ćemo što će biti za Euroviziju. Večeras je Dora. I bukvalno sada ćemo da vidimo kako Dora ide. Sada ćemo live to da uradimo. Mislim, nije live zato što će ovo izaći kasnije, ali kapirate. Ovo iskreno nije toliko loš nastup. Ovo iskreno nije toliko loše. MPC. Da li votujemo MPC? Kralim se, vote Marko Bošnjak. Svi u komentarima vote Marko Bošnjak. Ne znam da li je pobedio. Znaćemo posle ovog videa, kada se objavio ovaj video. Što je malo smar, ali okej. Ako niste gledali, inače, u prošloj epizodi smo pričali dosta o kreiranju kontenta. Ja toliko skačem s teme na temu, ali moj ADHD je ja, a ja sam moj kanal, tako da dobrodošli na moj kanal ako ste ovde prvi put. Molim vas, nemojte da me zamrzite odmah od početka, jer bukvalno ima toliko drugih stvari koje će da vas nerviraju kod mene. Ja sam an annoyance ball, ali nema veze. I love that. Nekako, mislim da je malo slatko. Možda je to samo moja deluzija, možda sam samo Delulu kraljica. Ali pričala sam o jednoj epizodi zašto volim da budem Delulu kraljica. Ako niste gledali prošlu epizodu u kojoj smo pričali o društvenim mrežama i o snimanju za društvene mreže, opet pogledajte i to, jer mislim da će vam biti jako zanimljivo. Hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu Rozikasta. Mi se vidimo u sledećoj. Vi stisnite subscribe, like i pišite u komentarima šta ste mislili o cijeloj situaciji sa princem, šta ste mislili o mom poslednjem vlogu i šta ste mislili o prošloj epizodi Rozikasta. Bye!